Samari i naravno reč ima gospođa Radmila Vasić, predsednik Dveri Beograda, koja će vam govoriti o primerima koji su na štetu Beograda i Beograđana učinjeni ovde u ovim velikim infrastrukturnim radovima u prestonici. Radmila, izvolite. Hvala, dobar dan svima. Ja ću odmah na početku da kažem da je budžet grada Beograda pravi primer kako se iz budžeta Republike Srbije izvlači novac i sliva u privatne džepove pojedinih funkcionera Srpske napredne stranke, zatim na računima sponzora Srpske napredne stranke ili na računima same Srpske napredne stranke, i to će biti korišćeno kao i do sada, po znacima navoda, za obezbeđivanje pobede na sledećim izborima. Trio koga gledamo 10 godina, u stvari i mnogo više, jer su oni bili deo i prošle vlasti, a to su Siniša Mali, Zorana Mihajlović, Goran Vesić, po nalogu Aleksandra Vučića su ojadili Srbiju, odnosno budžet Republike Srbije u prethodnih 10 godina, a samim tim i budžet grada Beograda. Poslednji najskuplji projekat o kome smo često govorili u poslednjih nekoliko dana je svakako Vesićev projekat za izgradnju metroa, koji će nas koštati 6 milijardi evra, koji će zadužiti čitavu Srbiju i koji će zadužiti ne samo kreditima, ne samo nas, nego i našu decu i naše unučiće. I postavlja se pitanje da li ćemo mi te kredite uopšte moći da vratimo ili ćemo upasti u jedno kompletno dužničko ropstvo, ne samo mi, nego i naša deca, odnosno i naši unučići. Sledeći katastrofalan projekat koji ima nesagledive i dugoročne posledice i po naše zdravlje, i po naš standard, i po našu okolinu, je svakako izgradnja spalionice na neselektovani komunalni otpad u Vinči. To je projekat koji će nas koštati 1,6 milijardi evra, a samo da pomenem, kada je uopšte počelo da se razmišlja o tome da se reši gradska deponija u Vinči, taj iznos za rešavanje tog problema je bio svega maksimalno 40 miliona evra. Taj iznos je sada 1,6 milijardi evra i to je nešto što će ostaviti, kao što sam rekla, već nesagledive posledice po zagađenje vazduha, vode, zemljišta i generalno uticaće na našu životnu sredinu, jer to što će se 510.000 tona neselektovanog komunalnog otpada spaljivati u neposrednoj blizini samog centra grada, biće nam potpuno onemogućeno da imamo jedan kvalitetan život u Beogradu. Mi ćemo u stvari postati Obrenovac broj 2 i po pitanju pepela i po pitanju generalno zagađenja životne sredine. Sledeći projekat o kome želim danas da kažem par reči je svakako besmišljena rekonstrukcija Trga Republike, koja zvanično prema njihovim papirima nas je koštala 6,4 miliona evra. Nezvanično nas košta mnogo više, ali o tome će zadnju reč dati neka kvalitetna i ozbiljna inspekcija finansijska koja bude ušla da kontroliše budžet grada Beograda. Svakako je tu potpuno nepotrebna muzička fontana od 1,8 miliona evra, zatim najskuplja novogodišnja jelka od 83.000 evra. O novogodišnjoj rasveti verujem da se već pričaju anegdote, i poslednji iznos koji sam ja saznala je 1,7 miliona evra, ali opet kažem, te neke konačne cifre ćemo znati kada kompletna finansijska i budžetska inspekcija uđe i kontroliše budžet grada Beograda. Moram da pomenem da su sve promašene investicije i promašeni projekti u stvari i poklanjanje Sava centra, Beograđanke, poklanjanje PKB-a, aerodroma, i tako bi mogla da nabrajem još puno, potrebno bi mi bilo puno vremena. Mi još uvijek i ne znamo koliko košta rekonstrukcija Skadarlije, jer nemamo konačan iznos, jer se ulica rekonstruisala pre više od 3 godine. Zatim rekonstrukcija ulice 27. marta Kraljice Marije do Cara Dušana, koja nas košta 11,5 miliona evra za svega nekih 3 kilometra, i tako dalje.
shvatit ćete da bez obzira što su kao izvedeni ovako veliki infrastrukturni radovi, nama kvalitet života nije poboljšan, a ni uslovi rada i života u Beogradu. Ovde se takođe radi o potpuno izmišljenim građevinskim radovima, o veštački naduvanim cenama, a ta razlika je mogla da pomogne, kao što smo već i čuli, da naša deca početkom septembra dobiju minimum 100 evra za kupovinu školskog pribora ili za kupovinu knjiga, zatim da naša socijalno ugrožena deca dobiju bar neke stipendije kako bi imali bezbrižno detinjstvo i kako bi rešili u stvari mnoge druge socijalne slučaje poput veterana, samačkih domaćinstava na selu i generalno u gradu. Svakako moram da kažem da će Srpski pokret Dveri ispitati sve ove projekte, da će svi ovi koji su prekršili zakon biti ilustrirani, biti finansijski, zakonski, krivično gonjeni i kažnjeni, ali glavni cilj rada i ovog našeg tima i svih nas zajedno i ukazivanje na sve ove krađe je taj da se sva nezakonito stečena imovina oduzme i vrati u budžet grada Beograda i u budžet Republike Srbije. Hvala. Hvala svima što ste danas bili sa nama ovde. Ovo je samo nastavak rada antikorupcijskog tima Srpskog pokreta Dveri na otkrivanju brojnih afera visoke korupcije i kriminala u vrhu aktuelne vlasti i mi naravno sa tim nećemo stati dok ne budemo u potpunosti doterali do toga da oni koji su opljačkali ovaj narod i državu u proteklom periodu za to konačno i odgovaraju. U ovome trenutku u zatvorima Srbije zbog pljačke narodnih para iz budžeta ne nalazi se niti jedan političar koji je bio na vlasti u poslednje tri decenije. Vreme je da oni koji su opljačkali narod i državu konačno odgovaraju. Nije nam dovoljna samo smena vlasti, već promena kompletno korumpiranog pravosudnog i političkog sistema koji se ovde nije menjao više od 30 godina. Garant promene sistema su samo novi ljudi koji do sada nisu bili na vlasti, a to će na sledećim izborima predstavljati upravo Srpski pokret Dveri i naš antikorupcijski tim. Hvala svima još jednom, posebno mojim saborcima iz Beograda. Hvala.